Čekaj bre. Kaži. Jel možete da me povezete? Da? Možemo. A dokle? Nije bitno dokle možete. Hajde upadaj. Blagodaj. Ali... Kude se mora toliko ublatnjavi? Na poslu. Pa će mi skaljaš sici kola, prijatelj. Izvinite, vidim stali ste, rekao, sad ćete da me povezete. Ne, ja sam stao zbog tebe. Nego, ajde. Mačka mi je prešla put. Pa čekam da me neki promine, znaš. Otirava neki maler, pa mora se pripazim. Razumem, da. A ja sam se baš danas naradio. A jel? Lepo, lepo, bitno da ima posao. Posla ima. Da se radi, da živnemo svi malko. Ja sam danas napravio 6 rupa. A jel? Jesam. Znači da ste u ekspanziju. U šta? Hoću da kažem da se posao razgranjava. Razgranjava se. Jeste, fino, fino. Znaš, ovaj, to je lepo da se radi, jer ovi pesimisti, pazi, ja ga ne volim. Oni samo sediju i žalu se, uopšte ne radu ništa. A jesi ti neki rasadnik, ha? Kakav rasadnik? Pa što kopaš te rupe, mislim, u to nešto sadi. A ne, mi u te rupe ne sadimo ništa, mi tu spuštamo one što odu Bogu na istinu. Koje bre? Ti nisi grobar bre? Pa jesam. Ele, šta li ti još da mi danas nađe? Što, šta je bilo? Šta je bilo, bilo je. A šta će bude, to će vidimo bre. Pa zar ja o mačke begam, a grobar bi ulazi u kola? Dobro, prijatelju, taj posao neko mora da radi. Pa nek radi, a što mora da mi uđe u kola, bre? Ja posle robije nisam mogu da biram posao. Kako robiju? Pa ti nisi robijaš, bre? A jesam. Pa što si robijaš? To sam bacio komši u bunar. U bunar? Pa da. Što u bunar? Zato što je on bacio moju mačku u bunar. Rike, ja ću tebe da iskrcam čim promenimo u raskrsnicu, znaš? Od sudbine, prijatelju, niko nikad nije pobegao. I kakve veze onda imaju te crne mačke i te stvari? Uopšte ne je bila crna, nego je bila šarena sa one pruge, golema, da se precepi čovek. Da ti nisi video tigra, a? Koje bre? Pa tigrovi su golemi i šareni. Pa si ti blesa bre? Pa sam ja u džunglu pa će me tigra napada bre. I odokle tigra u centar Beograd? Pobegao. Jutro su javili na tranzistor, pobegao tigar iz zoološkog vrta. Kako bre? Da, tebi je tigar prešao put. Stvarno? Da, da. Ej, pazi na tigra! Gospode Bože, pomiluj raba tvojega Bože. Što je bio? Nešto pade. A? Pa bre, ljudi, odokle pade ovaj bre? S bandere. A? Otreso si ga sa bandere. Pa šta je radao gore bre? Evo da nam isključi struju. Rekao sam mu Pike, ja. Ti si stručnjak. Daj vidi, molim te, da li je živ ili je za u rupu. Nije još za mene. A? Nije još za mene.